Sa velikim zadovoljstvom sam obišao radove na izgradnji, odnosno na rekonstrukciji železničke stanice u Subotici. Sačuvat ćemo uz, naravno, uslove Zavoda za zaštitu spomenika sve one stare delove i ova stanica će zaista označiti novi procvat Subotice. Sada će u 21. veku brza pruga koja će ići kroz Suboticu suštinski doneti mnogo dobra Subotici i zato je veoma važno za ovaj grad što se gradi brza pruga. Ono što želim da kažem to je da će rekonstrukcija ove stanice biti završena do februara meseca, do kraja februara sledeće godine. Brza pruga od Beograda do Subotice biće završena do kraja sledeće godine. Nama je potrebno 3 do 4 meseca, zavisi, vidjet ćemo koliko, za testiranje te pruge. Što se tiče 5 kineskih brzih vozova koje smo kupili, 2 stižu do marta, tako da ćemo imati i vozove i mi očekujemo, znači u martu, najkasnije aprilu 25. godine, da uspostavimo železničku liniju Beograd-Subotica, stizaće se brzim vozom od Beograda do Subotice sa stajanjem u Novom Sadu za sat i 10 minuta. I to je nešto što će potpuno promeniti način života ljudi ovde.